Prve rime bio si dobar, kako berbat neko ko izgleda ko glota. Ime ti je Coa, poslije ovog berba zvat će te Copa. Dolaziš iz BG. Porazni ti ne znaš odakle dolaziš, doslov si ovdje sterma će da te porazi. I opet si tu došao, a ja te kući vraćam, brate, brzo pošto. Ti i tvoji haveri mne niste divni, ali takvi poput tebe mogu berbat na Ferhadi. I da ti nešto buraz odbjasni odmah, možda si iz BG, a ja ne mogu da Yo, 1, 2. On je pedofil, čekaj da se ubije. Pedofilčino, došao je Coa da te ubije. Dečko, stvarno si dobar, ali ove godine titula ide u Beograd. Dečko, stvarno sam Copa. Brate, mnogo ti je smešna strofa. Brate, kosim te pločicom. Brate, bio si mi lepši sa kosicom. Dečko, mnogo si mi smešan. Brate, stvarno mi ličiš na peška. Forma s tobom, možda je greška. Debra, sa mnom, igra je teška. Ti ništa ne znaš, ti se ne možeš buraseru. U glavi uvek imam neku nameru. Izađi napolje, uzmi neki krek. Seckam te po bitu kao Crna ti je majca, patike ti crne. Ortaci znaju kako se pune kurve. Dečko, imaš lepu bradicu. Pozdrav sada za pederskoga baticu. Dečko, nema pojente. Drugaru, idi gajdi, smišljaj pokrete. Čuskaj malo kao da si Karleuša. Brate, ne možeš sa mnom da se premeštaš. Ja sam došao iz BG-a. Po razeru, smešao si ko polja keva. Alo, pipni moju. Znači, bacit ću rimu bolju, a ti plejiš u skopu. Brate, ti si u jebenom stodu. Mali Coa pije vodu, sada baca bombu. U razeru, u glavi ima puno stila. Napušite kurce kao da sam Ja branim crvenu boju kod DG-a. Degažiram ti guzicu nazad do BG-a. Šta se dereš, ne kužim te prika. Nisam znao da ću beglat beogradski sindika. Čak i sudija zna da sterma ovo dobija. I ti me buraz vidi da si loša kopija. Za tebe ovdje, brate, gotova je priča. Jesi samuraj Jack jer si lik iz crtića. Kad si počeo repat, ljudi su umukli. Starcima je žao što su im kondomi pukli. Sperma rimu baci, zoveš me sperma, završi ti na faci. I moj ne priča gluposti, sperma može pričit, brate, ti ne možeš ni ubosti. Ni jednu buraz pičku, a tvoju staru vidim neku sličnu drolju. Ko što pusti vodu u šolju, ti si govno, brate, što da ti kažem. Imaš Tibeta na tvojoj strani, ali došao si u SA da te sperma zabrani. Brate, imam iskaze, edo majka, pokaži mu prikaze. Dečko, ti si iz Sarajeva, dečko, mnogo svešta ti je Džeja. Brate, naša trava je mnogo bolja, preko bita srda kida i jebete Coa. Ti si kao neki grobar, mikrofon si odan, brate, dođi vamo da te strolam. Alo, ovo je jebena proba, ruke gore ko misli da je voli Coa. Dečko, mnogo si lup, brate, tup! Brate, bilo mi je dobro, inspektor Gadget opet je to opro. Ponavljam, brate, predstavljam kao Srbiju.
sudiju, ubijete za kućnom u buriju. Brate, liči na sudiju, brate, ti si sada u ludilu. Brate, pojedi jednu buniku, brate, završit ćeš u kroničku rubriku.